Здравствуйте, мы играть Happy Glass. Цікаво, що це, але я друга чия ігрити, него що ігра. Ай, діде, йдемо другий левел. Мамо. Oh, no. Idemo drugi level. Ne! Neki put pogriješen. What? Šta je ovo? Četvrti level je baš težak, ljudi moji. Šta je ovo, druže? Ne, ljudi! Pa zašto moram? Ovaj level da mi... Ovi će ovo! Ova igrica. A, konar. Ne! O, konačno sam ga prešao. Hajde dalje. What? What's up?
это вот. Yes. Such an awesome level. What? Ovo je teško i baš i to baš. Yes. Ali taj je ovo druž. Jej, uspio sam. Idemo još jedan level i prekidam snimanje. Izvinjavam se, vraćam se kad se završi reklama.